kao deo programa podrške projektima promocije i popularizacije elektronskih komunikacija i informacionog društva firma Blue Waters iz Beča u saradnji sa Ministarstvom kulture, informisanja i informacionog društva i regionalnom privrednom komorom Subotica organizovala je dvodnevne treninge iz elektronskog poslovanja. Mi smo dobili projekat od Ministarstva kulture, informisanja i informacijog društva iz jednog programa digitalne agende o unapređenju e-poslovanja u našoj privredi. Tačnije, projekat se zove e-poslovanje u malim i srednjim preduzećima i kod preduzetnika. Naš cilj ovde je bio da pokažemo, da otvorimo neke mogućnosti privrednicima, da im pokažemo, damo uvid u funkcionisanje reklamiranja, marketinga i poslovanja preko interneta. Znači, mi smo se ovde fokusirali na internet marketing, na marketing preko e-maila, na optimizaciju troškova korišćenjem nekih drugih operativnih sistema, na svojim računarima, a ne oni koji se plaćaju, nekih drugih programa, a ne oni koji se plaćaju. Znači, fokusirano na ta dva, znači, internet marketing i optimizacija troškova unutar firme, tokom ove krize, to svim gazdama je simpatično, optimizacija troškova, tako da možemo da kažemo da je odziv bio jako, jako velik ovde u Subotici. Ovo je jedan od najvećih odziva u svih gradovima, pošto mi ovaj projekat sprovodimo u 11 gradova, tako da odziv je bio jako dobar, ljudi su bili jako zainteresovani, bila je diskusija, tako da mogu da kažem da smo mi ovim treningom zadovoljni, takođe i regionalnom privrednom komorom koja nam je izašla u susret sa prostorom i sa svojim osobima. U pogledu informatičke pismenosti, situacija u Srbiji je poprilično dobra, s obzirom po zadnjim statistikama 3 miliona korisnika interneta ima. To na 7,5 miliona korisnika je jako mnogo. Čak po nekim izjavama nekih naših zvaničnika, 50.000 ljudi u Srbiji radi putem interneta, što u sivoj zoni, ali ipak funkcioniše. Znači, to je ipak priliv neki za ovu državu i kada bi se mnogo više radilo na tome, kao što je ovaj program koji država sprovodi, edukacije ljudi ne znaju i mogućnosti koje su. Recimo, najinteresantnija stvar svugde u obuci je bilo kako da uštede novce, kako da ne koriste Windows, nego da koriste Linux, kako da koriste za telefoniranje program koji se zove Skype. Znate, ljudi su čuli za mnoge stvari, ali ne znaju kako to funkcionišu i to je problem. Inače, pismenost po meni jako dobra, inače u Srbiji ima jako puno ljudi koji su završili fakultete koji se s tim bave i u svetu su jako priznati kao stručnjaci, kao što recimo se za Indiju zna da su Indijci jako poznati po informatici i matematici. To se dešava i sa bivšom Jugoslavijom, da kažem.